Svašta se izdešavalo u samo 7 dana. Značajno se popravila i Evertonova situacija. Nedelja je bila dobra i za veći klub iz Liverpoola. Klopp neće otići bez trofeja. Bowen je zapalio West Ham, ali i mnoge fantasy igrače. Haaland je zver. Dao je 5 golova Lutonu i postao prvi igrač iz Premier lige koji je dao 5 golova na 2 zvanične utakmice. Dobra uvertira pred derbi Manchestera koji nas očekuje u ovom kolu. O svemu ovome, ali i naravno fantasy priča u narednih sat vremena. Gost nam je Miloš Simanović, novinar Sportala. Fantasy Trilling. Nova epizoda Fantasy Trillinga, vidjeli ste već sve od principu u najavi o čemu ćemo pričati, mada bit će tu još tema, vidjeli ste da imamo zanimljivog gosta, pa da ne dužim ja previše. Momci, nedelja za nama, da li smo spremni za nove pobede? Pa, tebe gledam. Da ne, pozdrav Miloše, dobrodošao u naš podcast. Eto, hvala na pozivu. Biće prilike da pričam više o Premier Ligi, malo više o fantaziju, pošto čuk da si veoma zagriženi fan fantazija. Ali moramo odmah da pitam, iako je pričao o fantaziji u drugom delu, kako si tako zagrižen za fantaziju, a ne pratiš engleskog dopisa? Da, dobro pitanje. Znači, misliš na Instagramu? Tako je. Na Instagramu pratim samo one koje poznaju. Znači, od danas ćeš pratiti. Tako je, od danas ćeš da zapratim dopis. Moram ja reći da ga nisam zapratio, ja bi se bio mnogo bolja fantazija. Verovatno si. Nakon na pameti najgore. Ušao nam je u živote, to je kao virus. Izbaci mi Tomu, mi Toma 20 pojene, ali nije bitno, pričamo. No, ja samo hoću da kažem, dok nije počeo da prati čoveka pored sebe, bio je na nekim nižim granama, da ne kažem, te neki svoj igri. Imao je samo jedan cilj da pobedi Sretena Rašković u igri 1-1. Godišnji cilj. I dobro mi išlo. E sad, kad je počeo prati. Moram ja se pohvalim, dobio sam Sretena prošle nedelje. Ako nas u čemu? Igramo isto neku novinarsku ligu. Jel on nikad ikoga dobio, ljudi? Sad, ovdje da se da vidimo kako to izgleda. Boga mi, bilo je zatignuto, ušao sam minus 8, ali i tako sam skupio. Ne, fantasy kasnije. Idemo prvo. Samo kažem, Sreka prati top engleski fudbal i odličan je gost bio, da ne bude neka yes, zabava. Za fantaziju malo je, nije onako konvencionalno, vuče neke poteze malo hazarderske i onda često ne bude dobro, ali dobro. Dobro. Teme. Koje su vam teme za prvi del? Pa evo, krenut ćemo... Sada ti na Batsboru. Evo i ja ću Ajde, na Batsboru. No, Liverpool osvajač Liga Kupa. Očekivano, ne? S obzirom na postavu koja je izašla. Pa da. Pa može da se kaže da je očekivano. Ne očekivano, iznenađenje. Ako vidimo tim Liverpoola koji je, ne znam, poslao decu, ono koje je dosta nas i koji prati Premier Ligu, čak ni ne poznaje toliko, jedno koliko 5-6 igrača je Klopp morao da izvede bez toliko zvezda, možda se kaže čak i da je iznenađenje, ali ako gledamo i Chelsea kakav je ove sezone, da je prilično turbulentan, da ne može da se poveže, iako je, znamo svi da je uložio mnogo novca i da ima igrače koji potencijalno vrede mnogo. Opet, tu negde, kad pogledamo sve, to stavimo na stranu, može se kaže da je iznenađenje, eto videli smo čak i da je Liverpool bio i bolji, da je imao Petrović raspoložen na golu i na kraju, eto, možda je taj i neka pravda da Liverpool osvoji trofej sa Klopom, verujem, prvi od dva, tako da... Samo dva? Pa dva, ja mislim da bi bilo dva. Koji je drugi? Malo li je? Koji je drugi? Premier Liga. Osvoja Premier Ligu. Nije Ligu Evrope, ni FA Cup, nego Premier Liga. Pa mislim da Liga Evrope, ok, došli su daleko, eto imaju sad Spartu, proći će vjerojatno Spartu, ući će daleko, ali... Mislim da im to i nije neki prioritet u ovom trenutku. A finale u Dublinu mogla bi da bude posljednja Kloppova utakmica? Pa dobro, ima smisla, ali mislim da im toliko neće biti prioritet Liga Evrope, nego će ići malo po malo, pa ako im se otvori, kao što su i ranije engleski klubovi... Tako je verovatno da to i najranije će Premier Liga biti prioritet. Da. Mada ako gledamo i tu Ligu Evrope, nema nekih klubova sad, ne znam kakvih. Drastično su slabiji od Liverpoola, eto imamo, ne znam, Milan, Leverkusen. Sport. Roma, Brighton. Da. Liverpool je činjenica ako bi igrao u najjačem sastavu, prvi favorit takmičenja, ali veliko je pitanje zbog rasporeda u Premier Ligi i svega toga, da li će igrati u tom najjačem sastavu. Šta je sa povredama? Kada ćemo vidjeti Salaha i... Darvina? Tvoj generala, kada ćemo vidjeti? Pa, s obzirom da nisu bili u timu sad u FA Cupu,
Pa ne očekujem baš da budu starteri i jedan i drugi, čak očekujem da će biti pre na klupi, s obzirom na to da ih očekuje za 7 dana derbi, pa možemo kažemo i sezone sa City na Anfieldu. Koliko su spremni, pitanje je, s obzirom da ni jedan i drugi nisu bili ni na klupi u velikom finalu. Pravo da vam kažem, ali da, očekujem da... Ali je Darwin strčao iz stepenice kao da je maksimalno spreman. Tako je, ali to je adrenalin. Pregazio je Jonesa. Adrenalin je čudo. Opet. Salah, također aktualna tema. Mido je malo tweetnuo da Salah na kraju sezone sigurno napušta Liverpool. Šta je misle o tome? Mido je malo lud, ali... Ali je Egipćanin. Ali je Egipćanin, da. Da, u svakom slučaju ne znam. Sva što to može da se dogodi. Ali on je napisao da je, Klopa, da, je, da je kraj, da je potpisao. Da je potpisao. To bi meni malo nekako previše, s jedne strane. S druge strane, i bez obzira na subjektivnost prema Salahu, najbolji trenutak i za Salaha i za Liverpool, da igrača u tim godinama proda po toj velikoj ceni, yes, je možda baš ovaj. A da li sad, malo opet teoriju zaveridim, da li je možda Klopp shvatio da Salah ide, da je Van Dijk blizu odlaska, odnosno da je Van Dijk nije siguran za narednu sezonu, da se taj tim polako osipa, da li je zbog toga možda ona odluku da odlazi? Jer odluka Klopa je čudna. U najmanju ruku je čudna kada je već... Ali dobro, čovjek je došao od 2015. u Liverpool, čovjek je rešio da je posle skoro 9 godina dosta i on je tu odluku doneo i tu odluku je saopštio. Ne vredno da ima mnogo veze sa ovim ostalim igračima. Pre će se oni vezati za njegov odlazak nego on za njihov. Miloše, šta ti očekuješ nakon ove izjave Klopa da ide na kraj sezone? Da njega vidiš šta je njegov novi klub i kako vidiš da će to uticati na tim do kraja sezone? Pa da prvo krenemo od toga, jeste čudna odluka i nije, da kažemo, nešto što se viđe u fudbalu svake sezone, ali ako pogledamo Klopa i Liverpool, to je malo specifičan odnos i njegov i kluba, inače svega, šta je sve uradio, kako je podigao Liverpool, koji je skoro, da kažem, bio i prosek kad je on dolazio. Mislim zato da nije ni uzao ni jedan trofej 4 godine. Da. On je podigao da bude to onaj sjaj Liverpoola, da kažemo, velika da se vrati na te staze. Klopp je donao tu odluku kako je donao. Mislim da bi iscurela ta informacija i pre kraja sezone, realno. O tome smo i pričali, da. Da, iscurela bi... To si čuo u podcastu. Moguće. Prepisujem. Tako da, odluka mi deluje prilično zanimljivo, zato što je na neki način možda je hteo da okupi igrače oko sebe, da ih još više onako skupi, da imaju još veću motivaciju nego što imaju i to bi možda moglo da pomogne u borbi za titulu. Gde ga vidim? Vidim ga na pauzi jednu godinu dana sigurno. Posle toga možda na klupi reprezentacije Nemačke, tako mi nešto deluje. Vidim da Nemci imaju taj neki rebuilding, traže se, nemaju selektora, dugo često menjaju, nemaju rezultat, tako da mislim da bi tu klop dobro njima legao. Jasno. Ali gledamo trku u troje. Da li, ti si rekao da je Liverpool... Pa u ovom trenutku delo je da je na polu, da kažem tako. A koji drugi tim? City? Pa mislim da će mnogo da zavisi od utakmice City i Arsenal. Ako Arsenal uzme bod na Etihadu za koliko? 4 nedelje, čini mi se. Tako je, 30 kola. Da. U stvari, to će biti 5 ili 6, s obzirom na to da je pauza između 29. i 30. Da. Ako tu uzme Arsenal bod, mislim da Arsenal bliži Liverpool, da se potuče za prvo mesto, jer... City ima malo onako neke teže utakmice, Arsenal mislim da ima livadu, ima čini mi se gostovanje Tottenhamu i Unitedu preposlednje kolo. Ako bude odlučivalo to protiv Uniteda, mislim da će oni to rešiti. Tako da Liverpool mi je bliži, ajde bodovno i igra dobro, ali opet te povrede bi možda mogle da ih koštaju u tom smislu, pa odlučit će i taj meč na Anfieldu koji budu igrali protiv City. Mislim da City drži, uglavnom City drži ključ, ali ako bude kiksno jednom u ta dva derbija, po znacima navoda kiksno, titula im izmiče. Da, Liverpool igra 3 sledeće kod kuće, Everton će biti odložen. Tako je. Tako, Manchester City, Brighton i Sheffield United sledeće 3 utakmice na Anfieldu igra Liverpool. Ta protiv City je naravno mnogo bitna. Ali City sad ima užasno težak raspored u naredne 4 utakmice. Ako tu City bude u vrhu ili na bod od vrha, ja mislim da će odbraniti titulu. Tako je. Jer i onaj čuveni, stvarno, i onaj čuveni imaju finish. Samo gostovanje Tottenhamu gde ne prolaze baš najbolje. E, posle Tottenhama ide ona serija. Ne koja... samo posle Tottenhama, znači City ima sad utakmice protiv Liverpoola, pa Arsenala, pa Aston Villa, ili tako?
I posle Aston Villa oni nemaju ništa osim Tottenhema u gostima, tako što je. Može da im bude mina. Ako City tako. Bude tu na vrhu ili bod od vrha, ja potpisujem da ću uzeti titulu. A reci mi, rekao si težak raspored City-a, očekuješ da je naredno kolo teško za njih, derbi Manchester? Ne, ne očekujem da je naredno kolo teško, nego očekujem više ono što sledi, a to su Liverpool, Arsenal, pa i Aston Villa. Mislim da će United dobiti, bez obzira sve, ali opet to je gradski derbi. United može da bude nezgodan za njih, možda nije bio u prethodnih par sezona, ali ume da bude United nezgodan. Ja sad moram tebe da pitam, onako, iako nismo škrenuli sa fantazijom. Kako objašnjavaš to da u utakmici koja je izuzetno bitna za City, De Bruyne igra 2 minuta, a onda igra protiv Lutona u FA kupu pred zato 6-2 90 minuta. Moram ti kažem, dva dana kasnije. Mnogo iznervirao, bili smo zajedno kad su igrali Luton i City i kad je video da De Bruyne na terenu 90 minuta. Na 6-2 90 minuta FA kup protiv Lutona koji se nikome ne igra. Trener Luton čeka jedva se završi utakmica. Kako bi jašnjao što dva dana nakon što je igrao 2 minuta jer je po znacima navoda rovit. Pa verovatno čeka. Uvijek ima neko dobro rješenje, evo sad. Nemam dobro rješenje, ne mogu ja diskutujem o Pepovim odlukama, ali verujem da nekako isprobava koliko je zapravo spreman. Idu nekoliko bitnih utakmica, revanš protiv Kopenhagena koji vjerovatno nije toliko bitan, ali vjerovatno i možda i De Bruyne se osjeća dovoljno dobro, ali kaže, ostavi me, kad je bilo onih 4 izmjene pred kraj meča, da je rekao, ok, ostavi me do kraja, meč je gotov, ja ću... A malo i do ritma možda utakmica. Ima i to. Jer je Luton onako bila sporija utakmica, a gledamo Bournemouth, gde je ono... Trčalo se na obe strane. Tako je, jeste. Baš je mnogo sprinteva, De Bruyne se baš ne pronalazi u tome, pa možda i do toga, možda je o tome razmišljao. Ja verujem da nisi zadovoljen od ne. Ja sam posle ovoga protiv Lutona siguran da Pep Guardiola se šali sa fantasy zajednicom, da namjerno neke stvari radi. Imao je on izjave, ne prati fantasy, da sad sam siguran da 100% prati i da se 100% šali. On je nemoguće. Čovjek je izvukao sve i Haalanda i sve, drži De Bruyne, čovjek bio povrijeđen 6 mjeseci, ali dobro. Stoji, pa vjerovatno on zna u svojim nekim mapama do kraja sezone zašto je potrebno Kevinu 90 minuta u takvom meču, nego 50 tu. Da li ga očekuješ 90 minuta protiv Uniteda? 90 teško. Očekujem nekih 70. Znači, sva protiv Lutona igra 90 minuta. U kupu. Pa, ako bude 0-0, 1-1, ako bude gusta utakmica, teško da će on Kevina vaditi. Ali ne očekujem takvu utakmicu. Ne očekujem utakmicu da će United stati u svojih 16 metara i čekati kontru. I da će probati na kontru. Ja, ne može drugačije. Ja mislim sad ne može drugačije. Ne može, evo, ali... Evo, Antonija smo juče videli na terenu. Naigrao se juče. Ne bih to komentarisao. Anton Garnacho Rashford ima tu mnogo brzine kada je u pitanju... Ti očekuješ da će Anton igrati? I mnogo loše realizacije. Ne mora da znači da će Anton igrati, ali sve jedno, ova dvojica su mnogo brzi. Pa brzi, ali diskutabilna realizacija sve trojice. Ne vidim kako United može iz kontre naravno da ugrozi, ali... Ali City je realno jedina ili jedna od dve ekipe protiv koje oni mogu da igraju na kontru. Jeste, City jeste problematičan što se tiče kontri i dozvoljava mnogo prostora. Mislim, samo da se iznese lopta, samo se sačuva loptu u prvih nekoliko sekundi. Golova, pa onda jedna, dve kontre može da prođe. Možda bi mogao Kazemiro da igra tu neku ključnu ulogu ako bude izginuo tu na sredini terena, da stane, da pokrije veliki deo prostora, uzme dosta lopti i posle otvori neku kontru. Mislim da je tu njegova ključna uloga u celoj toj priči, ali ako on ne bude mogao da se izbori sa ovim čarobnjacima, onda biće veliki problem. Ja mislim da nema nikakve šanse United u toj utakmici. To je moja mišljenja, da će biti ubedljiv poraz United. Jer ne vidim način United, pogotovo bez Hojlunda. To je najrealnije, bez dileme. Ja očekujem poraz od bar 3 gola razlike. Samo pitanje je da li će City primiti gol? Pa mislim čak i da primi, da će 4 gola. Zavisi kako će se otvoriti utakmica, da vidimo. Ja ne znam, ja ne vidim šansu United. Dobro, United ima dosta kvaliteta, bez obzira na sve. Ima. Ali ne vidim zaista šansu United u utakmici, sve da ne vidim šansu Uniteda sa Lindelofom na levom beku, sa Meinuom koji je dobar igrač, ali nema tu moć, nema to što može da napravi bedem ispred dobro. Ja da sam Ten Hag, ja bih stavio McTominaya, ne Meinuom u tu utakmicu, jer ipak... Imate Forsona ispred, igruje Forson, igraće vjerojatno i sad. A neće igrati Forson protiv Manchester City. Evo Bruno, Rashford, Garnacho i ko će ispred, ko će biti ispred? Pa Rashford. A ko će biti krilo? Pa Bruno igra malo više po strani. On će sad igrati malo zatvorenije. Ne bi me čudilo da stavi trojicu onako da blindira
Bezni red. Moguće to, ali uz takav posjed, uz takvu odbranu Uniteda, uz takve probleme koje United ima, da United ove sezone najbolji defanzivac Uniteda je Dalot, mislim, to dovoljno govori, bez podcenjivanja njega, ali to dovoljno govori... Najbolji napadač od Hojlunda je McTominay. To malo dovoljno... Sve je čudno. A dobro, ali City nije lako pobeđivo. Jeste prošle sezone, koliko je bilo, 6-2, ali godina... Ali tu si gubili Haaland i Foden. Tako je, 6-2, pa 4-1. Ove sezone isto da, bilo... Ali bilo je tu ono tesnih utakmica. Sjećamo se onaj gol Bruna, bilo je tu nekih diskutabilnih sudijskih odluka. Ali na Old Traffordu je to bilo. Jeste, jeste. Ali opet, to je ipak derbi Manchestera, malo drugačija atmosfera. Ne može da se gleda kakav United bio pre toga. Ne bih baš otpisao napred United, ali naravno svi znamo da je City. Kako se otvori ono što kažu stručnici, ako bude brz gol. Vas dvojice niste rekli šta mislite o rasporedu i ko će biti prvak. Pa da pređemo na ovu borbu za... On je svoje rekao, pa je opet nešto porekao, pa opet... Ne, ja sam rekao u početku da će Liverpool biti, ali u ovom trenutku mislim da City drži konce prvenstva. To sam rekao i pre dve ili tri nedelje. City drži konce prvenstva i City ukoliko dobije na Anfieldu, mislim da je sigurno prvak. Ukoliko Liverpool dobije, opet se vraćam na onu tvrdnju da je Liverpool bliži titul. Posle te utakmice će se znati... Ti ćeš vjerojatno u 37. kolu ponovo imati... Ne, ja sam rekao u početku, ja sam u prvom kolu rekao Liverpool je moj favorit za titul. Mnogi u tom trenutku nisu verovali da će Liverpool uopšte biti ovdje gdje je sad, mislim, realno pričam. Ja nisam verovao, naprimjer. Mnogi nisu verovali, tada sećam se da su mi mnogi rekli kao ti siguran pa Liverpool ne može da bude ni u dva. Ja sam tad mislio da će Liverpool biti zbog Soboslaja, zbog pojačanja koje su došla. U tom trenutku, opet kažem Darwin, sam očekivao da će dati već 15 golova ove sezone, nisam pogodio. I da nije bilo povreda Liverpoolovih toliko, mislim da bi Liverpool imao i veći prednost nego što je sad slučaj. Voleo bih Liverpool ili Arsenal, ali od prvog kola verujem da Pep i ove sezone drži ključ, što bismo pomenuli već nekoliko puta i to je to. Tako da ne bih ja mnogo diskutovao u smjeru sad čekamo bar to finale, derbi. Pred taj derbi, pa ćemo možda više diskutovati pred narednog kolo. Koliko, šta ima, koliko su spremni trenutak jedne i druge ekipe. Verujem da će biti spremni u City u 90% tima, a nadam se i Darwin i Salah za Liverpool. Ja navijam za Liverpool iskreno u tom meču. Iako nisam sad ja neki navijač Liverpoola, ne znam kakav, ali bih volao da se prekine malo ta dominacija jer postaje dosadno kada jedna ekipa dominira bez obzira na prvenstvo. I tako da i draži mi iskreno Klopp od Guardiola, iako je Guardiola najveći trener današnjice, nemam nikakvu dilemu, ali Klopp mi je draži i zbog onoga što radi s Borusijom, ja obožavam Borusiju s Dortmundom, mislim ranije sam navijao baš onako kao klijent strastveno i od tada Klopa cenim neizmjerno, omiljeni mi je trener i zbog njega najviše bih volao da Dobro, Liverpool... drugačije, definitivno drugačije. Više nekako folks trener, nekako narodni trener. Ono što on radi sa Dortmundom onda, to je nezabeleženo u novijoj istoriji. To može samo se poredi recimo s Ranierijem i Leicesterom. Ono što je on uradio sa Dortmundom, pogledajte igrače koji su tada igrali, pogledajte gdje su bili pre, gdje su bili posle. Ima jedna zanimljiva priča, sad ću citirati, rekao je već Gojko Kačar kod nas, ali dobra anegdota. Gojko Kačar u tom trenutku ispada iz lige i bira između dva kluba, između Dortmunda i HSV-a. I kaže Dortmund grad, katastrofa, bio sam tamo, onako grad je ruralan, zaista, rudarski. Hamburg top grad, ima jezerce kad ulaziš, sve prelepo. U tom trenutku Hamburg igra završnicu Ligi Evrope. Dortmund, znamo se, bez malo borio za opstanak. I zove ga Klopp i kaže dođi, pravit ćemo ovdje haos, pravim ozbiljan tim. Kaže ja ulazim, vidim neki Kagawa igra, ne znam koji lik iz druge japanske ligi, neki Lewandowski. Nikad čuo za čoveka, bi pre toga bio u Poljskoj. Kako kažu, nudili ga zvezdi. To sad su urbane legende. Kad je bio Lehu 2. Urbane legende. I u tom trenutku Gojko Kačar odlučuje da ode u HSV, svako bi na njegovo mjesto, mislim, ne znam ko ne bi. I HSV znamo kako je prošao, Dortmund igra posle dve godine finale Lige šampiona, ako se sjećate ekipe, Kroic, Getze, igrači koji ni pre ni posle Kagawa u Manchesteru. Subotić, Hummels, piše. Subotić, Hummels. Getze odlučio finale svjetskog prvenstva. Šmelcer, Pišček, Kubo Blažikovski, mislim, to je ekipa koja je onako, u najmanju ruku skromna, i su igrali finale Lige šampiona svoj titul u Nemačku. Ne znam ko je mogao to da predvidi što je Klopp uradio. Borba za opstanak. Prošle nije smo pričali kako... Ajde, red. Ne, htio sam pre nego što pređemo da dođe deo tabele da samo pitam. Ako Virgil van Dijk trenutno nije najbolji što pred današnjice, ko je? Meni jeste. Ruben Dijaš. A ja ću sad reći nešto što će mnogi da onako... Za mene najbolji što pred današnjice je Bastoni. Iskreno. Bez obzira na sve, Van Dijk je top štoper i sve, ali Bastoni u ovom trenutku za mene najbolji štoper na svetu. Samo defanzivno i defanzivno i opazivno.
ofanzivno, defanzivno, leva noga, razmišljanje, toliko inteligentan, ustoje, ima toliko prostora napreda, Basson ima 25 godina, čini mi se, 24 ili 25. On će tek biti top stoper. A već u ovom trenutku mi je, pogotovo što je leva noga, što je čovjek je genijalac. Dobro, ali meni se čini da ti ipak više gledaš i više ceniš u ovom trenutku Bastonijeve ofanzivne kvalitete nego... Apsolutno. Ima puno mana Bastonije. Apsolutno. Ali Bastonije za mene u ovom trenutku... Ima fenomenalnu levu nogu, tako. Znači čovjek koga možeš da koristiš na levom beku, čovjek koji lagano uđe u igru, koji igra kao vezni igrač, defanzivno ima mana, sreće je... što integrira sa trojicom pozadi, pa te mane nisu toliko vidljive. Slažem se, ali... U 4-4-2 mislim da bi te mane došle baš da izdrže. Moguće, da mora da igra skroz defanzivno, to bi bilo problematično, verovatno, mada možda i ne, ali Virgil van Dijk, kada se gleda pre svega defanziva, ima Virgil van Dijk mane. Sećamo se Virgil van Dijk-a sa toliko ljudi. Sećamo se Virgil van Dijk-a u Southamptonu, kada dolazi u Liverpool, mnogi su se onako pitali otkud on. Ušao je žulo u tebe. Ne, samo kažem, ovaj trenutak. Van Dijk je top stoper i jedan od najboljih u istoriji, nemam dilemu. Ali po mom ukusu je više Bastoni. Sigurnije s loptom, ima ga napred. Ako ima problem, on ode napred, asistira sa levo krila ili donese nešto novo tim. Može i Van Dijk posle prekida, ne kažem što. On je doneo sad protiv Lutona, protiv Lutona pre 7 dana, pre 4 dana doneo titulu. Pričamo o dva top štopera sad, kome se koje više sviđa. Meni se više sviđa u ovom trenutku Bastoni, mislim da za 3-4 godine će tek biti baš dominantan. Evo, plastičan primjer. Van Dijk u Interu, Van Dijk u Cityu. Dijaš u Liverpoolu, Bastoni u Liverpoolu. Pa ne možemo sad, drugačiji su zahtevi, drugačije, teško je reći. Pa Dijaš bi mogao da se navikne na Liverpool. Ali da li bi se pre prilagodio Van Dijk City-u ili bi Dijaš se prilagodio, pored sebe će imati Matipa Konatea. U svakom poluvremenu. Ja mislim da Van Dijk nije vezao. Tako je. Celu svoju karijeru u Liverpoolu. Dva poluvremena nije vezao sa istih četiri u liniji. Dijaš, damo to. Pritom nisu to neki igrači koji su, da kažem, blizu njegovog nivoa. Tako. A kamoli njegov nivo. Da ne govorim ranije, ne znam, Lovren ili imali smo Philipsa, imali smo, ne znam, nije igrače koji zapravo nisu bili dovoljno kvalitetni i nije imao dovoljno dobrog partnera, da kažemo da je on zapravo sam vrh. On drži prvo. Dobro, ali baš koji partner ima, lupam sad, Bastoni, a Čerbije. Dobro, za Italiju. I Fraja, ili mislim, najbolje neodbrojene su u Evrope, znaš. Mislim, teško je uopšte porediti Koulibaly. Ja mislim da bi svako od tih igrača mogao da se prilagodi. Apsolutno, to su top igrači. Ali imamo primjer Koulibalya, koji je bio, tu je negdje bio uz Van Dijk. Fenomenalan. Je li tako? Koulibaly kad je dolazio u Chelsea, to je bilo kao da dolazi Van Dijk. Ma da je došao malo kasnije, ali da. Ali opet pričamo o snazi Serie A. Sve to stoji, ali na stranu to. I drugačiji se fudbal. Van Dijk, recimo, sam gledao na Marakani. On čovjek je pokrivao 60 metara prostora. Koulibalya, pardon. 60 metara prostora. Svi odu na polovinu kad igrao s Ancelotijem. On čuva sam svoju polovinu. To ne može da se... To malo govori o Marakani. Ne kažem ništa, samo kažem da Koulibalya je bio top štoper. Došao u Chelsea, videli smo da je to ponekad druga... Mada je njemu isteko Zenit kada je već prešao u Chelsea. Slažem se, pitanje koliko godina ko zna koliko godina ima i to je, ali hoću kažem da je teško porediti sisteme, zahteve sa četvoricom pozadi, s trojicom, s petoricom. Teško je, baš je teško. Pričamo se kraju ovog fudbalskog dela, ipak da pomenemo malo ovu kaznu i umanjenje kazne Evertonu, bar za sad. Sada su poletali, sada su na 25 bodova, 5 bodova od Lutona, lagano je, tu je Brentford. Ali početkom marta stiže nova. Ko zna šta će biti? Moraju do početka marta donesu odluku za njih. Moraju donesu odluku, ali... Skinu ih minus 6. Mogu da im skinu i ovo, tako da ne vjerujem da će im ponovo vratiti na minus 10. Everton, pa i ne zaslužuje ovoj konkurenciji da ispadne bez obzira na sve. Jednostavno, volio bih da gledamo u narednoj sezoni više Everton nego Luton. Luton deluje zanimljivo, ali ne mogu kaži da će se pre raspati sljedeće sezone nego što će se uraditi Everton. Zato bih volio da imam stabilnijeg premier ligaša tu, jer očigledno vraćaju se Leicester, Leeds, verovatno još možda Ipswich ili možda čak i Southampton. Dok s druge strane ispada isti. Možda ponovo bude 3-3 kao i prošle sezone. Ali dolazimo do toga da zapravo pokazate da je tih 17 ili možda 16 ekipa zapravo velika razlika između tih 16 i ostalih ekipa u zemlji. Everton je ekipa koja 70. godinu zaredom igra u elitnom rangu engleskog futbola, što je daista nevjerojatno. Samo Arsenal, bolji od njih. Arsenal je na 98, još dve sezone bit će im 100. Znači, bili su među osnivačima fudbalske lige, među osnivačima premier lige. Jedan od dva tima koji su bili među osnivačima nisu osvojili titulu u Tottenham.
i kako stoje stvari. I Luton je bio osnivač, pa je tek sad zaigrao u Premier Ligi. Jeste, da, ali to su dve samo sezone njihove. Tako da, šta ti misliš o Evertonu? Bez obzira što njihova igra nepravni retko koje voli, ali delo je da ipak zaslužuje mesto tu. Pa zaslužuje, ali eto kao što sad rekao, osnivači lige tako igraju taj fudbal kao da su iz te godine, bukvalno. I dalje mi je neverovatno da pa neka ekipa u ovom savremenom fudbalu, posebno kad pričamo o Premier Ligi, igra na duge lopte. Znači, kad bude neki faul na 30 metara od gola, svi se prebacuju na drugu polovinu. Gađa Pickford, gađa. Naravno da slučajno ne bude neki odbrameni igrač, slučajno da izgubi prostor, gađa na drugu, pa ovaj udari glavom, tu se ono napravi haos i oni takve golove daju. Mislim da greota je bila da ispadne Everton, bar dok su ova tri kluba ovde, ali ne računajući Sheffield, koji je katastrofa ove sezone, mislim da igraju najgori fudbal. Ovaj. Totalno negledljiv, nemaju ni jednog, da kažemo, majstora u ekipi. Svaka ekipa ima nekog bar znalca. Oni sve nešto čekaju, neki prekid, slobodnjak, korner, nešto se desi i uvek kada ih ljudi otpišu, na nekom, uglavnom to nekom bude gostovanju, oni uvek naprave break, taj koji ih podigne iz te loše forme. Ali sad imam jedan pitanje. Da li misliš da bi mogli da se spasu da igraju drugačije? Da igraju otvorenije? Pošto ekipa je realno jako limitirana. Svojim igračima ne. I ovim trenerom. Ali mislim da. Ali mislim da su oni baš to i gađali. Oni da hoće da igraju fudbal kao, na primjer, Barley, koji pogine, da kažem, časno, ali igra bar fudbal otvoreno, pa i primi 3, 4, 5 golova. Ovi su birali druge igrače. Totalno. Znači imaš McNeela koji je učenik. McNeel je najveći znalac u Evertonu. McNeel i Tarkovski su njegovi vojnici iz Barnija još, tako da... I sve se vrti oko njih. I Ben Mi i ostali... Imaju gore, ne znam, Beta ovoga momka iz Udineze. A Beto je jeziv. Beto je jeziv ove sezone. Jeziv. Najgori špic. Jedan, mislim da je gledao najgori špic ubedljivo u Premier Ligi Beto. To je nemoguće šta vam čovjek radi. I Calvert-Lewin koji mu isto konkuriše. Calvert-Lewin je za njega, mislim, doktor. A Beto ima odličnu sezonu u Italiji. I opet se vraćamo na to, Serija. Ja iskreno, Seriju A ne bih ni blizu stavio u rang Premier League. Ni blizu. A viš da sad Serija A igraju svi finala, prošle godine sva finala, sad su prvi po koeficijentu. Jeste, ali igraju finala isto kao što su Zvezda i Partizan skupili koeficijent u Evropi, igrajući Ligu Evrope, Ligu Konferencije, Dugović je daleko. Inter igrao finale Ligi šampiona. Da, jeste, ali tri finala. Put do finala. Tako je, bilo je u četvrtfinalu je bilo tri kluba italijanska na toj strani žreba. Dobro, kako su došli? Ali kako su došli do toga, to nije slučajno. Igrali su finale Lige Konferencije, finale Ligi Evrope. Nemojte postivati Italijane bez obzira sve. Ja pratim stvarno, navijao sam Inter, ali moram da budem iskren da kažem, svi su oduševljeni Interom kako igra ove sezone, da je vezao 11 pobjeda i sve to super. Ali ja ne mislim da će oni dogurati daleko. Meni je vezni red Intera Ja iskreno, vidjet ćemo. Ali ja mislim da Inter može da osvoji Ligu šampiona. Ali pričamo samo o jednom timu iz Italije, u Inter. Gdje je Napoli prošlogodišnji šampion? A dobro. Juče sam ih radio, 6 komada sa Solu. Ne, dobro, sa Solu. Sa Solu je on trenutku najgore evropska ekipa, evo potpisaću. Sheffield bi im dao 3 komada. Znači, oni su potpuni raspad sistema. Ali... Drugi put ću opričati. Da ne idemo da u širinu toliko. Ne bih ni ja podcenjivao Italijane. Stvarno ne bih podcenjivao Italijane. Jer ako ni zbog čeg drugog, zbog veličina tih klubova. Milan je koliko puta osvojio Ligu šampiona. Taj grb na grudima daje potpuno neku drugu dimenziju. Videli smo u okršajima Reala i Paris Saint-Germaina, Reala i City-a, kako se promeni to sve za 20 minuta, zašto je s druge strane Real. Da je s neke druge strane neki drugi klub, ne bi uopšte tako. I Juventus je... Ogromna veličina, Milan, Inter, to su sve ogromni klubovi i kada dođu u situaciju da su bar sa nekim iz Engleske lige ko nije toliko dominantan iz Španije, mislim da će uvijek ta veličina da negde da prednost Italijanima i uz drugu stvar, taktički su savršeni, pogotovo defanzivno, taktički Italijani igraju savršeno. Emotivan govor kojim bi mogli završiti ovaj fudbalski deo i da pređemo prvo na plus. Ne, ja sam slab sam na Italijane, moram da kažem. Ja sam slab, ali moram da budem realan. Me je to ljubav. Prva bila fudbalska. Dva čoveka slaba na Italijane, jedan je realan, drugi je emotivan. Dobro. Ja mislim da će Inter ove sezone otići daleko. Sljedeći sezone, sljedeći podcast, sljedeći da epizodu, počinjemo sa tim koliko je Engleza bilo u finalima u posljednjih 5 godina, pa ćemo napomenuti i to. Pa može, ali koliko su ulaganja u Englesku, koliko su u Italiji? Pa to je onda... U Englesku ulaganja Brighton je veće nego Italiji cela liga, mislim, ne možemo tako porediti. Bar zato i kažem. Postoji neka tradicija, postoji neka stvar koja je dešavala pre. City je osvojio sad Ligu šampiona, Milan je osvojio pre 50 godina. Probaješ nešto, mu kažeš 9 minuta da priče. Pa ne, samo moramo neke druge stvari da cenimo. Ja se uglavnom slažem sa tom. Minja očigledno je dobro imao prošlo kolo, pa želiš to pre da pređemo. Ali o tome nećemo pričati. Sad ćemo da pređemo, ali o tome ne pričamo. Prošlo kolo, nećemo se dotaći.
Fantasy Thrilling. U prethodnom kolu sam prošao svoj par sa kvotom 1, ali zelena strelica je bila tu, tako da i ovaj put ću pokušati nastavim tu tradiciju. Utakmica Manchester City, Manchester United je onako privlačena jer mislim da će City dati dosta gola na tom meču, a jedan od igrača koji igra odlično u posljednje vreme, ali nikako da vidimo i kroz njegove brojke u kakvoj dobro formi je u pitanju je Phil Foden, mislim da će on dati gol, 6,5 je granica, odlučio sam da igram plus na kvotu 2,40, tako da poprilično sam ubeđen da ću i ovaj put proći. Realno, jedini sam ja prošao u prošlom tiketu, ali sada moramo da prođemo sva trojica, krajnje vreme, moj pik za ovo kolo je Saka, sjajna forma, pa da ne kvarimo, 7 golova u prethodnih 5 utakmica, rival najlošiji mogući Sheffield koji prima u proseku 2,5 gola po meču, a kako se bliži završnica prima još i više. Ja sam malo promašio, ali ne znači da Son nije dobar pik, 20 je kvota na plus, granica 6,5. Imao je 10 dana da se motiviše, odmori kao i ceo tim. S druge strane, voleo bi da igra na boku, jer će tu biti malo sporniji Ward, pa što da ne bude malo opasniji po toj strani. Sada da prođemo malo još ostali igrače iz MaxBet ponude kada su u pitanju fantasy igrači. Derby Manchestera, Erling Haaland, kvota sramno mala na plus 1,45, ali obratite pažnju na Rashforda, kvota je 4 na granicu 6,5, iz kontra United može da ga da čak i ako primi 6, tako da Rashford je možda rešenje. Na Watkinsa je kvota 2,10, Salah je u ponudi, kvota je 1,85, a veliko je pitanje da li će igrati. Ako ne igra, znači da je kvota 1, znači ako ne počne utakmicu, kvota na Isaka je 2,20, možda probati sa Bowenom, kvota je na njega 3,5, a krenuje. Samo u MaxBetu. Registruj se, uplati depozit i čekate 10 dana besplatne igre. Kod nas nema sitnih slova, komplikovanih uslova, točka sreće i neizvesnosti. Proveri. MaxBet. Život je igra. Da pređemo malo na neke fantasy teme i nešto što možemo korisno dobiti već u nedelji ispred nas. U stvari vikendu. Deadline 14.30, utakmice počinju u 16. Možemo imati neke informacije o možda Brightonu, o Liverpoolu, šta ja znam, Chelseau, Tottenhamu, Newcastleu, ali verovatno bez informacija o tome ko će biti starter za City, dobro, ne United, s obzirom na to da igraju u nedelju. Imamo sada normalno kolo, pa duplo kolo za Bournemouth Luton, pa prazno kolo da imamo samo 4 utakmice i pauza za reprezentacije. Spremni? Sve se ispričam, možemo da imamo kući. Ne, ne, to je to. Ne, ovo je... Potirao si, kolega. Samo da vas upoznam sa narednim kolima i šta je vaš plan u kolima ispred nas. Da krenemo od gosta. Pošto ti još nemaš plan. Imam, ja sam svoj plan već odavno. Pa dobro, ja sam, inače kad igram, kad pravim neke transfere, uvek gledam da to bude za kolo, za 2, 3, 4 kola. Napred, prošle nedelje sam ušao -8, prvi put u sezoni. Odpijem gosta. Kiksnuo sam sa Hwangom koji se povredio među vremenu, ali dobro, nije toliko strašno. 15 igrača imam koji svi igraju, tako da nije velika šteta. Ali mora već da se razmišlja o tom 29. kolu koje će biti jako prazno duše i to malo što ima utakmica je prilično bez ikakvog zicera. Mora dobro da se smisli, ali u ovom trenutku mi deluje West Ham kao možda ekipa koja treba obratiti pažnju. Pre svega na Bowena. Jesu ušli u lošu formu. Povratak pakete promenio sve živo. Samim tim i Bowen je proradio uz njega. Tako da on mi deluje u ovom trenutku kao neko ko bi trebalo da bude član svakog ozbiljnog fantasy tima. Usaglašavam se, ali opet s druge strane. Ako sad potrošimo transfer na Bowena, imamo pre toga Bournemouth koji kod kući ima 2 dobra meča. U 28. kolu duplo. Tako je. Ali koga? Ja sam ubacio čovjeka iz Bournemoutha. Ima 8 žutih kartona, verujem da mislimo na istog. 7. 8 žutih kartona. Ubacio sam ga i u draft team i u... Video sam. Ovo je običan. Ovo je običan, nisi vidio li to ti je. Otkrijem ti informaciju. Pa znao, pa da u Senesi... Ubacio sam ga, da... Solanke još uvijek nemam, njega ću ubaciti tek u sledeću. Barni će pokidati okolo. Bournemouth prima bar 2 gola.
Pa prima golove, prima golove Bormut. Pa pričali smo već, da. Nije Bormut takva baš sila. Tako, da... ma ne, nije sila, pogotovo ne na bilo kom gostovanju u Engleskoj. Burnley igra, to je ofanzivan futbol, vidjet ćemo, oni mogu da im daju dva gola, ne, nije nikakav problem. Ne, ovi znadno da oni primaju golove u oba meča. Ja sam protiv... Senesije ubacio zbog duplog 28. Ne, to nisam ga ubacio kažem... zbog 27. i verujem da će mi ostati na klupi za ovo kolo bez obzira na gostovanje Burnley jer imam boljih igrača. Ne bi me čudilo da prime oba meča duplom kolu gola. Bolje, ne bi me čudilo. Bolje možda imati neta u toj priči. Imam ga. Jer tri igrača Arsenala su mi obavezni za ovo kolo zbog gostovanja Sheffield United. Dobro. Ne, mislim, neta golmana. Da. Neta golmana. Neta golmana. Da, neta golmana, zašto puno dopuštaju puno šuteva, a ako i čak i prime gol... Pa dobro, ovdje se Nesi može da ga da nezgodan nekod prekida. Jeste, već je dao, čini mi se, dva ili tri gola. Da. A njegov partner za Bardi, je li tako nešto? Ilja. Za Bardi. Za Bardi, za Bardi. Zove se Ilja. Ukrajinac. Je li on neki pik za ovo kolo, s obzirom na to, na žute kartone, evo sad je ukupuje, dobije žute karton Senesi. Razmišljao sam, ali ne, ipak sam ostavio Senesi. Kerkez? Dobar. Imao jedan odličan šut. Da. Protiv Citya, sasvim je korektan, ali kažem, razmišljao sam i... A ovo gore, Taver nije Klevert? Nije siguran Taver nije. Još što je krenuo sa klupe, ako se ne varam posle. Previše igrača. Ima rotalo i tu rotiraju često. Previše igrača. A šta je sa kolenom Solankija? Pitanje. Zato ga sad nisam ni uzimao. Kažu da se nadaju da će biti spreman za vikend. Nisu htjeli da rizikuju sad u ovom kupu. I voleo bih da imamo sigurnu informaciju. Igraće ili neće igrati pred ovo kolo. Jer već ljudi počeli da ga dovode, verujem da će biti spreman za duplo kolo. Ali ako je i dalje znak pitanja za ovo kolo, nema razloga da se misli dovoditi. Gdje sam ga doveo? Odano. A mislim da tu i ona priča kad su kupu takmice, svako su ugati za ložu, uz glob. Ma da, sem De Bruyne, oni igra 90. Ne, ali Solanki se povredio protiv Citya. Da, ima jedno duelo u kutiju. Da, jeste, ali izdržao posle. Jeste izdržao, ali to je na... Da. Izdržao taj adrenalin koji ga je držao, znaš ti igrao si futbol. Jeste, ali imaju Enesa Unala koji je puno plaćen i treba i onda dobije neku minutažu. Da, ali videli smo ga sada u kupu apsolutno ništa nije mogao da uradi. Dobro, protiv City je ušao, ona je malo pametnija. Dobro, protiv Leicestera katastrofa. Znači, bez Solankija nisu ličili na ekipu. Da. Znači, Solanki očekujemo će igrati. Ja mislim da će igrati. Pa sam otišao minus 4. Isto, verujem, ali opet s druge strane voleo bih da imamo sigurnu informaciju. Da će igrati, da ne bude... čekat ćemo posljednji trening, dorećemo kasnu odluku, jer u tom trenutku dovodiš igrača koji, za kojeg veraš da će biti starter, možda neće htjeti da ga rizikuje, pa stavit će ga na klupu, a možda nije primarni transfer u ovom kolu. 3-5-2 za ovo kolo. A sljedeće? Sljedeće je sa trojica napred sigurno. Ako Solanki igra, sigurno ulazi kao treći napadač i uz Haaland i Watkins je tu. Stižemo 29. kola. Šta su planovi? Ne umem dilema. Free hit. Pa misliš da je free hit jedina opcija? Realna priča. Dobro. Jeste. Mada imaš tri igrača. Mada rizična pomalo opcija. Free hit jeste jedina realna opcija, ali pogledajte parove. West Ham, Aston Villa, Fulham, Tottenham, Burnley, Brentford i... Pa upravo zbog toga. Šta će imati nula igrača ono, ako nemaš free hit? Imaćeš 11 igrača sa free hitom, ali koga staviti, šta ćeš... Može da se naći. Ali moraš da se naći. Free hit, ja mislim da je neminovnost. Onaj ko nema free hit, ako nema ni wild card, imaš recimo Solankija, Tonija, Watkinsa, ali wild card nije rešenje. Watkinsa i Tonija, pardon, Solankija nije. Watkinsa i Tonija su ti špice, sigurno, zakucam. Imaš Bovena, imaš nekog Kudusa, imaš Tottenham, da, imaš Sona, imaš Richarlisona, Madisona. Može, može da se napravi, ali Tottenham... Može 30 bodova da se nakupi. Biće više, to će biti rekordno problem. Ne bih imao dilemu da je Brentford bar domaćim Burnleyu, nego i Brentford gost Burnleyu. Dobro, ali Tonija, šta? Juče Nottingham Forest pobedi Manchester United kako bi imali bar United Sheffield duel u ovom praznom kolu, tako biće komplikovano napraviti tim, ali i ličit će svi timovi jedan na drugi. Ali imaju dve škole mišljenja. Neko bi možda bacio to 29. kola sa 6 ili 7 igrača, a onda u tom nekom 32 imaju duplo, ali 33. i 37. čini mi se. 34. i 37. Tako je. Imaće duplo, onda će imati 22 igrača. Kad pogledaš free hit da staviš u, ne znam, ajde. 37. je najveći. 37. Imaćeš 22 igrača, a neko će imati 11. To je duplo više. Ima i toga. Vama imaš 11 na 7 ili 6. E. A ja mogu da kažem, u 37. kolu, verovatno će biti jedno 70% iskoristenih bench boosta. Ja sam, na primjer, ta škola. Bench boost, 37. kolo.
ali imaću manje igrača u odnosu na nekog koji je možda bio, da kažem, pametniji i sačuvao sve to. Ali u tom 37. kolu, to je meni jedina dilema, možda već neke stvari budu odlučene, pa onda budu neki igrači igrali koji ne budu dezerbi, jedva čekat u 37. kolu, bit će 10. tabeli da mu igra neko s klupe. Pa više nema niko da mu igra, pošto ima 9 igrača. Ovi se održava teren i registrovan, tako da će možda... Tako da će se pojavljivati tu čudni igrači, pogotovo ako bude rešeno to 10, 11, 12, 15... Retko kad je u Engleskoj sve rešeno u 37. kolu, bez obzira što ja nemam bench push, što sam ga iskoristio. Ne mislim sve, ali mislim da bude rešeno, recimo, da imaćeš 7-8 tima koji se neće boriti ni zašto. Ali već treći, na primjer, projektovano je da u 37. kolu dupla kola imaju. Dva meča u tom kolu. Arsenal, Brighton, Chelsea, Liverpool, City, Tottenham, Wolves. Ozbiljno. Okay. A možda nije loše to kad, kad te ekipe nemaju nikakve ambicije. Onda će svi da igraju ofanzivno, bez neke kočnice, bit će puno golova. To je možda dobro. I ta neka... I ovako ih ima dobro. Nisi rekao ono što si hteo da kažeš, da je najefikasniji februar bio najefikasniji kolo u istoriji Premier League. Jeste, da. Februar kao mjesec. Nijedna utakmica na 0-0, 3,8 golova u proseku i ubedljivo najefikasniji mjesec u istoriji Premier League. 47 mečeva zaredom nije bilo 0-0, juče sam brojao. Ali ja sam bio u šoku kada sam vidio, recimo sljedeći najefikasniji mjesec bio recimo 2014. ili tako nešto? Ne, sljedeći je bio, sad ću reći... Ili treći 2014. je bio? 2020. a treći je bio 2009. To mi je neverovatno da je tad bilo toliko golova u Premier Ligi. Ima sljedeći se da je ove sezone baš ono, da igra se 150 minuta svaka utakmica i da puca sve od golova. I var, i dužina utakmice, i pad koncentracije, energije, sve to utiče na... pa mislim da clean sheet bukvalno nemoguće ostvariti. Dobro nam je gost pratio onako i dobro je potpuno, evo, niko ne bi rekao... Živim, da je među 4000 u našoj ligi. Nisi koga doverao? Ne, gledao sam ovu našu fantasy training ligu. Nema mi fantasy training ligu od polovine, da mi overao. Fantasy training liga, našao sam sebe, sam tu nekdo oko 200. Pa da sam cviki da stanje pol nosa, da? Našao sam Grujića koji je tu oko 1000-itog. Za Pauna je bilo problema, on je na 2700, ali tebe smo tražili, rodnjače, kao da nekad... Ali čekaj, jesi gledao overal? Ne, kažem ti fantasy trilling. Nemam mi fantasy. Fantasy trilling podcast. Kako sam ušao u fantasy trilling, skliznuo sam sa 13.000 mjesta na svetu na 120, sad sam 80. 13.000? Da. Bio. Sad sam 80. Usi otprilike i u fantasy thrilling ligu. To je ta snaga. Ko bi rekla ceo svet igra fantasy thrilling ligu. A reci mi, kako si bio najbolje plasiran? Koji si bio na svetu? Pa, ja mislim da mi je to najbolje plasiran, oko 13.000. Ne, na kraju sezone. Joj, ne znam, stvarno ne mogu da se setim, ali nije... Da je bio dobar, znao bi. Da, moguće je da sam bio negde 200, 300, tako nešto. Da. A dobro, mislim... Zato što tek sad, mislim da mi je ova prva godina da igram baš... ono, full ozbiljno. Kako bi gledalo da ne igraš ozbiljno? Ajde, ako igraš ozbiljno, 34. kolo. Dobro. Prazno će biti vjerovatno za Fulham i možda Tottenham. A, duplo za United, Newcastle, Sheffield, Palace, Bournemouth, Everton. Šta je tu plan? To mi je baš daleko. Iskoristim se free hit, planiraš bench boost ovamo. Da. Wildcard je vjerovatno malo ranije. Wildcard čuvam. E, baš čuvam wildcard za te dane. Aha, dobro. Čuvam negde baš za to kolo. Ako naravno se potrefi da nemam puno povreda, vidim da već su krenuli da me kose i Poro i Hwang, ne znam ko mi još u ekipi. Sačuvat ću njih, bit ću strpljiv. I plan mi je da imam wildcard oko 30. kolo. 30, 31. 32. Da namestim ekipu da bi mogao za finish lepo da... Onda ćeš napojiti igračima za 34. a to je United i Newcastle, to je okej. Okay. Palace, Bournemouth, Everton, koji neće u 37. kolu imati duplo, a verovatno... Neće da upadnemo tu zamku. Aha. Biću, opet kažem, strpljiv. Mislim da je to vrlina fantazije. Biti strpljiv, ne zaletati se, iako deluju ziceri. Slušaj. Iako neka deluje kao ziceri, možda pregurati to. Evo, na primjer, prošlo kolo. Svi su zaletali na Wolvese. Ja sam u posljednjem trenutku vidio sam da De Bruyne neće da igra u prvoj i onda sam morao da uđem u još minus 4, doveo Hwanga da bi ono što ti kažeš bio mir u kući. Tako je. I gledao utakmicu bezbrižno, a opet on je imao samo 3 bodova. Bolje se sve De Bruyne, dao svoj jedan poen ili nula. Koliko je nula? Nula, dobio karton u nekom 7. minutu. Tako je.
I, ali dobro, svakako sam htio da se otarasim De Bruyne da bi doveo Salaha i mislim da ću to možda sad, već sada u to uraditi. Znači, što mislite da treba se otarasiti De Bruyne? Zato što... Zbog Pepa. Zato što na duže staze nije dobra solucija. Za ne tu može. Cenu, to smo već... Da. Pogotovo sada kada bude Liga šampiona, kada budu teže utakmice, kada se prebrodi Kopenhagen, on će naravno rotirati, a tada će više imati, čini mi se, prostora za rotaciju na tim lakšim utakmicama u Premier Ligi nego Liga šampiona. A nema ne više ni snage toliko da igra. Bolje opcije, evo, iz istog kluba, bolje opcije je Foden. I to poprilično u ovom trenutku. A jeftinije koliko? 3 i nešto. Oko 3 milijuna, 2,8 jeftinije, čini mi se. Pa skočila mu već cena. Da, ali Foden je bolje opcije. Foden koji čovjek igra 90 minuta. Sad na terenu, ko će uraditi više, da li Foden ili De Bruyne? Igra svoju svaku utakmicu. Igra svoju, top igrač. Nema. Ja mislim čak i najbolji igrač u City ove sezone. Top igrač, nema dileme nikada. Neko je rekao. I to pokusog Guardiola. I to? I to baš po ocenama Guardiola. Ali odlično je. Ne. Promenio se ukus Guardiola u odnosu na prošlu sezonu. Yes. Samo neće više zavisi od Kevina, za kojeg se pominje, da može ide u Arabiju. Jednostavno, hoće da dođe, kad dođe dan, da Kevin neće biti tu, ima sigurne alternative. S jedne strane Foden, s druge strane Alvarez. Bez dileme. Ma, apsolutno. Ali će ostati bez Bernarda Silva i to je... Tako je. A šta ćemo sa Brightonom i igračima Brightona? Pa ja bih možda i preskakao u kolo. Ja sam izbacio Estupinjana, ne mogu, znači, nerni slom dobijem zbog Estupinjana, izbacio sam ga, nema više. Dezerbi više neće biti moment. Strpljenje. A koga je iz Brighton? Gross. Gross. Znamo da... Meni je Gross. Pa ne znam. I eventualno... Adingra. Adingra je jedini koji može da... Adingra jeste dobro. Nema Solija Marča, nema mi Tome, nema... Dobro, Fatih ne računam. Mnogo igrača fali na tim pozicijama. Adingra bi mogao da bude dobra opcija, da. Pa, mogao bi, ali toliko ima igrača u veznom redu, toliko dobri, toliko sad dobiješ i opciju Tottenhema i Madison i Son i ne znam, imaš i Neta i ajde da kažemo Hlanga, Foden, Saka. A i Brighton ima i Ligu Evrope, tako da svašta tu. I rezervira. Igrači Brightona, retko se slažem sa Paunom, ali ovoga puta... Što bi rekao je naš košarkaški klub... Igrači tog menadžera neće više biti u mom timu. E, to ja kažem za De Zerbija. Više nema igrača De Zerbija u mom. Posle Stopinjana... Pazi šta si rekao. Ja imam na primjer Lamptija. Sad sam uzak lišita njega. Odjednom se pojavio Lamptij, čovjek nije igrao godinama i odjednom se pojavio mjesto Stopinjana, koji je bio najbolji layback u ligi ili jedan najbolji. Pa bio, a jesi čuo izjavu De Zerbija? Baš je onako lepo... Ja slušao, sam vidi to. Baš je lepo iskritikovao Stopinjana, rekao je da je... Da to nije taj igrač od prošle sezone, kad je bio, mislim da je rekao, čak najbolji u ekipi, da mnogo više očekuje od njega. Pritom govorimo o izjavi u kojoj svi gledaju kako da zaštite igrača, kako da budu politički korektni, on je bez ustezanja iskritikuje Stupinjana i rekao da očekuje od njega mnogo, mnogo bolje igre. Dobro, u ovom trenutku neki igra sigurno na mestu levog beka, u mom timu ih neće biti i to je to. Ja mislim da je to realna opcija. A morat će da ga osveži u nekom, poznavajući ono De Zerbi, kako radiša. Ali Gross je fenomenalna opcija, majke mi mila. Znači, Gross je igrač koji je najzahvalniji. Watkins je najbolji asistent ligi. Da. On ima 10 asistencije isto. 10, mada ona asistencija Watkinsu nije upisana zvanično, ono što smo radili u multiprenosu. I dalje stoji na 10, i pored onoga što je upisana fantaziju, kao 11. Sad, prošlo kolo. A vidio sam ja dobio 3 boda, znam nešto. Čovjek prati celo multiprenos, da li će biti upisana asistencija Watkinsu, pa ne možemo tako. Pa, slobodno napomenite kad smo kod multiprenosa, što se tiče zvuka i... Da... Minje je kriv sve. Ne razumim. Trenutno su neki tehnički problemčići, pa ne možemo da imamo multiprenos nekako su gledalci navikli. Ali imaćemo ga veoma brzo. I koji je nesumnjivo bolje od ovoga. Sada smo primorani da uzimamo taj gol rush od Premier Lige i kada uzimamo gol rush dobijemo ga onako u celini, ne možemo da izdvojimo ton i zato je ton malo problematičniji. Druga stvar... Kad padne gol, mi ga ne vidimo ako završi naše poluvreme. Tako je, da. Ali ima mnogo nedostataka gol rush u odnosu na ove koji smo mi radili i zato se nadam da će to biti veoma brzo i ne mogu da obećam, ali se nadam da će možda čak i one sledeće nedelje, ako ne za 15. dana, ponovo gledalci moći da gledaju ono što su i gledali. Ja obožavam multiprenos. Ali zbog nas dvojice. Pa, znaš zbog čega ja volim, zato što odmah čim padne gol, odmah ide i asistent, bodovi, već ubacaju clean sheet, sve imam informaciju, ne moram da vraćam da čekam ovaj. Da. Tako da. Najče se multiprenosi kad nema nekog igrača, a neko ima to nekog igrača. I, na primjer, Toni šutira penal, sjećam se da, nikad u životu nije promašio penal.
bušilica krenula, sve i naravno to promaš. Bušilica, pa ne, ali samo kažeš. Treba jedna kamera samo da snima naše reakcije kada neko nam da gol ili... A jedan kolega je zakuku, ne mogu setim koja je utakmica bila i kaže, nisam hteo da kažem da će promašiti penal sada da ga ne izmalariš. I naravno dao ga je. Jer ga je provalio sam provali se u prenosu. Ko ima kog igrača. Pa on to zna da naglasi svog igrača, da ga nahvali, da ga... da priča o njemu, da kaže veliki broj fantasy igrača ima njega. Da, i na primjer, kad nekad su utakmice takve da nekad nisu dovoljno dinamične, uvek smo na utakmici tamo gde imaju kapitena ili nekog ofanzivnog igrača. Tako je. I samo pratimo gde su. Sramno šta pričuje, majke. Ne verujem. Slobodno demantujte, ja sam možda pogrešio ako sam tako nešto... Prvo da je tajnu poslanu, to prvo... A onda demantujem. Onda demantujem. Ima tu etiketak. Čuje se kako se gužava. Nije samo fantovi gde su etiketa. No, da se vratimo, kapiteni. Ne. Au, kapiteni. Znači, Haaland je napravio ozbiljan problem sada sa ovih 5 golova Lutonu. Dočekuje Manchester United i vraćamo se onoj priči gde smo bili. Ako ih otvore na početku, mogu da ih razvale na toj utakmici. Ako ne, može da bude i 0-0, 1-0, može svašta da bude. Ja sam razmišljao do pred 2 dana, Saka mi je bio prvi izbor za kapitena na gostovanju Sheffield Unitedu, ali mislim da će ipak biti Haaland. Dobro. Smisleno, mir u kući, Kevin verovatno iza. United sa druge strane, gde znaju igrati 6-2, 4-1, otvoren meč, a nemir u kući, Saka, yes. Watkins. Jest. Ti? 50-50. Volim da osetim ovaj žrtvu. Ko ti je 50-50? Haaland, Saka. Ponovo je čuo od mene. Ne, ne pripremim. Ako uzmem Haalanda, to znači teško da će biti bonus, osim ako ne da 2 ili 3 gola. Jer ako Haaland da gol i ima asistenciju, Real će promašiti još 2 ili 3 zicara. Znamo da uđe po 5 šansi po utakmici. Pada u bonusu često, posebno ako da gol rano, kao što zna. Kako odmiče vreme, sve manje u bonusu. To utiče naravno na kapitensku traku, na broj poena. A što se tiče Sake, kako god da odigra, ja imam tu neku teoriju, Englezi malo su više... Naklonjeni njihovim igračima. Jeste. Čudan je bonus sistem, stvari se čudan. Znači, kogod da mi neko objašnja da to ima neki bonus sistem, poeni da se to računaju. Evo ga čovjek. Čudan, da, ostaćete posle emisije, utičete u to. Kane kad je bio, Saka, Trent, šta god da urade, dobio žuti karton, odmah su gore bonus. Tako da razmišljam ozbiljno Saki, volim žrtvu kao što je Sheffield, očajni su ljudi, ne mogu da se povežu, gledao sam i protiv Wolvesa sada. Ubedljivo su, ja ne znam, gore, čak su gore od onog Fulama koji imaju 11-12 bodova. A može li Arsenal da ponovi europatiju kao protiv West Hama? Samo da se razumemo, gol razlika je strašno bitna u Engleskoj. Oni su sada stigli... Pa zato se igra 11 minuta kad je 5-0 rezultat. Tako da, ali mogu da očepe i Sheffield. Previše bi očigledno to deluje da je kao zrelo da opet postignu 4 ili više golova. Ne znam šta bih rekao. A i Saka, čovjek dao 7 golova na 5 posljednjih utakmica. Mislim, neće Saka davati svaku utakmicu gol, sad nemoj da... Pa hoće, voli ove mučenike dozdo. Tako da, ja ne znam, meni je Haaland opcija, jedina. Čak nemam ni neku dilemu, jedina opcija je Haaland. Očekujem da će dati gol sigurno United. Pa da, realno, mislim, najrealnija opcija. Znači, ne bolite glava, znaš da skoro svi imaju Haalanda, 95% ima Haalanda. Ti možda možeš i da rizikuješ zbog tvoje pozicije na tabeli. Ja takođe. ne, ja gledam selektivno ligu, ja sam tu. Kako voli Kosta da provuče, a overali. Ne, ali selektivno gledao. U jednom trenutku kad nije počela fantasy trening lige, gledao je onaj kako se zove draft. Tako je. Mi igramo svi neki fantasy lige, neki drugi fantasy. Sad je počeo. Loše. On je svoje trči tamo sa strane. Svoje, na pomoćnom terenu on trči bi na glavu. Dobro, jesmo li prešli sve kapiteni, rasporedi? Šta još imamo? Pa ne znam, rekli smo neke planove za čipove. Znači, frikit je... Pa to je moja ideja sad, ja ne znam kako ljudi... Pa ja sam ostavio triple captaina, ostavio sam ga za neko duplo kolo. I to imam, i to sam isto ostavio. Pred kraj. Ali bench boost nemaš. Ali bench boost nemam, tako je. Free hit. Nagovorio te Grujić. Svidlo mi se ovo što je rekao. Da, Grujić je rekao, pa sam uzao bench boost, nisam uzao triple captaina i zadovoljan sam time bio. Ali vidjet ćemo. Da. Pripine duplo kolo. Sviđa mi se ovo što je Miloš rekao, ali ne verujem da mogu da dopustim sebi, jer ja gledam ove timove, ja iz ovih timova imam možda 4-5 igrača, premalo mi je, pobići mi mnogi sve danas, tako da verujem da je free hit za 29-o nešto što
Demir u kući. Koristim. Jel imate neko diferencijala za pred, ispred nas? Za ovaj period Ait Nuri. Koji ispred. To je moj diferencijal. Kako? Ait Nuri. Ait Nuri. Sviđa pogleda, mi se Ait Nuri. Pa gleda draft u ovoj, znači Ait Nuri. Gro, od prošle nedelje, ja sam ga doveo već. Pa ja pred tri nedelje draftu, za šta im radi. Al, moram da te zaprati sad da vidim još nekako. Ja radiš na draftu. Gros donio brdo bodova. Bolen pre toga. Jest. Toni je pokupio, imam De Bruyne, Haalanda. Samo si disciplinovaniji, ja se nekad udarim u glavu, zaboravim da promenim. Isto, ja isto zaboravim promeniti. Ali svaka čast. Mislim, mi smo stigli do kraja. Ja sam... Ali opet bežiš nekih 50 bodova. Ali recimo, došao sam u situaciju da gledam koga da uzmem na draftu i neko je bacio Bovena. Ja sad ne znam ko je bacio Bovena pred prošlo kolo, ja sam ga uzao, čovjek donao koliko bodova. Neko je u našoj ligi bacio Bovena, tako da se to sve govori o ligi. Ti imao Bovena? Imao sam Bovena, kad bi doneo... Ja sam... On je bacio Bovena. Imao sam Bovena do ove loše serije. Kad je otišao Kudus tamo... Pa dobro, neka. Ja gledam Bovena. Ali najbolje, nema šta, u obe naše lige vodi, to moramo da mu priznamo. Dobro, vidjet ćemo. Da. Koliko nas vodava? Vidjet ćemo. Ukupno, pa sad ovaj draft liga, a da kažem da sam generalno plasiran, 40.000 i neki. Pa to je. U našoj ligi. Odlično. Ne ukupno. To je vrhunski. Da, ali bio je, na primjer, 20.000 i neki rank pre ovog kola, međutim, imao sam Brauhila koji je majstorski napravio minus. Da. Jedan i... Kako smo mi to lepo... Da. Baš nam bilo žao. Kabini, da. Eto, kao kada je Brownhill dobio crveni, pokazuje mi pa ono nešto i gledam šta je... Dulić ima Brownhilla. A to je pogrešna osnova. Ja bih kaže, gledajte svoj tim i nemojte se radovati da. Tuđe nesreće. Ja se nikad... Ali, ne, ne, ja najgledam da pobedi fantasy, pobedi futbol. Kad god se poraduje, mislim poraduješ, ono bude ti... Ne možeš se radeš povredi nečem. Vrat, to. Ali ti bude nekako onako kez imaš. Kao, valjda će se vratiti u sljedeće kolo, neki izađu. Vratit će se tebi, evo. Tako. Ne, be, znači, spremi se. Šta se spremi? Ja se sviđa gore. Nije za džabe engleski dopisnik, stvarno, ubedljivo je, najpotkovaniji u svim tim našim ligama, najpotkovaniji od nas, ovo kažem sada, i nikad više, i nikada više. I stvarno njega može mnogo toga pametnog da se čuje. Činjenica je malo oprezniji, ali i ja da vodim, vjerojatno bih bio oprezniji, tako da... Ne, svako, svaka mu čast na svemu. Svako ko je gore, ne da sebi zapravo previše da rizikuje. Tako je, tako je. Jer ako gledaš... Osim Sreki. Mada je redko gore. Da, ali gleda, ako si gore, isto se ponašaš kao i neko oko tebe. Dovedeš nekog diferencijala, nekog tako da bude je, sa strane. Tako je, čuvaš prednost, sve to stoji. Možda ja tako ne bih igrao, jer sam ja ofanzivniji igrač od njega, ali... Mene to koštalo, što sam. Ti si Bormut, ti si Bormut, ti igraš dobar fudbal, lepo, ali si dole. Mene je koštalo to, bio sam prvi u svim ligama i uzeo sam, odrizikao sam sa De Bruyneom, izbacio Saku i to me koštalo. 50 poena sam... Odrizikao sam sa De Bruyneom, tako da si se menja stavio da ti bude kapiten. Dobro, ali, ali sam doveo igrača koji se vraća iz povrede, od kog sam očekivao mnogo više. Ali je De Bruyne. Tako je. Jeste, ali Saka, donio, Saka je u tom trenutku bio najbolji igrač svih vremena. Jeste, ali to je loš osjećaj tvoj. Tako je. Rizik. Zašto je menio? Ja sam mogu da ostavim kad si imao i Saku. Niko nema De Bruyne, mogu ću da ostavim sa Sakom. I da tu sam ja isto pao, zato što nisam doveo Saku i jeste bio u lošoj formi, nisam ga imao dugo. I onda od nove godine krenuo. Ja sam ga izbacio, doveo sam De Bruyne, a sad sam vratio Saku. Isto sam vratio Saku. Tako je. Platim grešku. I zato ima neki 30-ak voda više od mene, ali bože moj, vidjet ću. Naravno. Biće mnogo priče u narednim kolima i o našim timovima i onome što nas očekuje. Već naredno Bormut ima to duplo, samo da nam Solanki poživi, samo da bude zdrav i da predvodi napad protiv Lutona i Sheffield United. I to mi je koska. Umjesto da odjavimo od mene koska. Samo da diskutujemo. Nismo rekli za našu tradiciju. Burgeri bad guys. Dobri burgeri. Znači, spremamo si da zablistaš sad. U trećem poluvremenu. Zato sam i došao. Evo, daj. Ajmo. Sad možemo da odjavimo. Može. Fantasy Trilling.